stavilo sve. Postavio bi, ne mogu sad raditi, treba pođe kupi sifon, lijevo, desno, da se ne bi zadržao. Сегодня я хочу вам представить Райка, скромный боец сантехнического фронта. Здраво, Райко. Здраво. Како ви сте радите? Колико дуга? 20 година радим у Будванској ривјери. А зашто избрали ову посао? Па, зато што тај посао воли. А зашто волите? Који то плюси у ваши посао? Ја сам и учио школу за тај занат и волим да радим тај посао. Ето, у том посао се остао пола свог радног века. А који имате неки екстремални ситуации? Bude i toga, zbog toga što nije toliko kvalitetno rađeno zadnjih godina, desetak zadnjih godina nije toliko kvalitetno to rađeno u Budvi i onda bude sve rađeno na brzinu, zgrade se rade za pola godine i onda u mom poslu bude tih stvari koje nisu odrađene kako treba i onda to treba popravka. А сад ви дошли у овој стан и шта ви гледајте? Исто ни квалитетно урађено? Ние квалитетно урађено, прије свега мајстори који су радили, ние су урадили сифон. И због тога се осјећа канализација. Нема сифона да сифонира. Лјуди, вероватно, доста њих знаће о чему се ради. Треба да има овакав тип сифона у којем стоји вода. Да се не осјећа канализација. То овдје уопште нема. А исто тако проблем је и лош стављена туш кабина. Како то српски зовите? Водоинсталятор? Водоинсталатер, да. А дали имате велику плату као водоинсталятор? Па, у фирми не тако, као што знате. Фирме код нас нису толку јаке, а због тога радим, у слободно времену радим приватно и... Райка, знаете, то у неких фильмах есть такой сюжет. Жена зовет водоинсталятора, да. И то као порно. Знаете то? Знаю. То типично. И все мыслят, као водоинсталлятор, и то смешно мало. Далее бывают случаи у вашей посао, когда жены зовят вас и... Не, не са имал тих случаев. Некад. Не са имал тих случаев, а и ипак бавим се само своим послом, имам свою породицу и... То не треба вам. Да, не, абсолютно не. Хвала пуна, очень рекомендую вам. Райка, самый лучший сантехник в Будве.